bez glave, bez udova, javlja se uzbudljivim damarom slučaja. Miče se bestidnim hodom vremena. Sve drži u svom strasnom unutrašnjem zagrljaju. Beo, gladak, nedužan trup smeši se obrvom meseca. Igrali se belutkom, kamen ko kamen. Igrao se s njima ko da srca nema. Naljutili se na belutak, razbili ga, u travi ugledali mu srce zbunjeni. Otvorili srce belutka, u srcu zmija, zaspalo klupče bez snova. Probudili su zmiju. Zmija je uvis šiknula. Pobegli su daleko. Gledali su izdaleka. Zmija se oko vidika obvila, ko jaje ga progutala. Vratili se na mesto igre. Nigde zmije, ni trave, ni parčadi belutka, nigde ničeg daleko u krugu. Zgledali se, osmehnuli i namignuli jedni drugima. Se iz zemlje javila, u vazduh hitnula belutak. Gde je belutak? Na zemlju se nije vratio, na nebo se nije popeo. Šta je s belutkom? Jesu li ga visine pojele? Je li se u pticu pretvorio? Eno, belutka. Ostao je tvrdoglav u sebi, ni na nebu, ni na zemlji. Samog sebe sluša. Među svetovima svet. Zagledao se u lepu, u oblu, u plavoku, u lakomislenu beskrajnost. U beonjaču se njenu sav premetnuo, jedino ga ona razume. Zagrljaj njen, jedini ima oblik njegove želje, mutave i bezdane. Senke njene sve u sebi zarobio. Slepo je zaljubljen i nikakve druge lepote, osim one koju voli i koja će mu doći glave, ne vidi. Sadio mu je krug, savršeni krug oko njega.
zastao je. Težak mu je teret, sopstveni teret u njemu. Ispustio ga. Tvrd mu je kamen, kamen od koga je sazdan, napustio ga. Tesno mu je u sebi, u rođenom telu. Izišao je, sakrio se od sebe, sakrio u svoju senku. Ispunio je sebe sobom, da se nije tvrdog mesa svog prejeo, da mu nije zlo. Pitaj ga, ne boj se, hleba ne ište. Skamenjen je u blaženom grču, da nije možda trudan. Da li će roditi kamen, da li zver, da li munju? Pitaj ga do mile volje, ne nadaj se odgovoru. Nadaj se samo čvoruzi, ili drugom nosu, ili trećem oku, ili ko zna čemu. Gledaju se tupo, gledaju se dva belutka, dve bombone juče na jeziku večnosti, dve kamene suze danas na trepavici neznani, dve muve peska sutra u ušima gluhote, dve vesele jamice sutra na obrazima dana. Dve žrtve jedne sitne šale, neslane šale, bez šaljivca. Gledaju se tupo, sapima se hladnim gledaju, govore iz trbuha, govore u vetar.